Stardust. Super! Ja imam srednji Stardust. Obožavam ga. Oduševljena sam. Dobila sam najveći Stardust. Još nikad nisam videla takav. Mogu li ja da počnem? Super! Sad ću da probam. Unutra je ovakav roze prašak. Tako je lep. Upao mi u nos. Sve se proslo. To još nije sve. Prošlo je. Britney, jesi videla? Ona ima žvaku u nosu. Dobro, sad je red. Jedva čekam da probam. O, da, ukus jagoda. Moj omiljeni ukus. Sad ću pokušati da naduvam balon. Probušila bih ga. Došla mi ideja. Hajde da probušimo njen balon. Imam iglu. Biće zabavno. I bum! Ko je isključio svetlo? Ne vidim ništa. Svo lice mi je lepljivo. Kakav užas. Znam da je to uradio neko od vas. Pa dobro. Onda ću je samo pojesti. Britney, sad ti. Vrlo rado. Sad ću otvoriti i probati. Došla mi ideja. Treba mi duboka činija i kutlača. Otvorit ću Stardust i sipati ga u tanjir. Tako je. Divno. Gotovo. A sad ću probati. Da. Kutlača mi treba da sipam što više praha u usta. A sad će biti balon. Gledajte. Kako veliki. Neverovatno. Vezat ću ga. Monika, to je za tebe. Stvarno? Hvala. Naduvat ću još jedan. Monika, i ovo je za tebe. Izvoli. Stvarno? To je baš slatko. Koliko balona? Britney, ali šta će mi toliko balona? Britney, a meni? Naravno, sad ću napraviti za tebe. Sad čekaj malo. Gotovo. Izvoli, Nicole. To je baš lepo. Hvala, Britney. Obožavam roze boju. Monika, uzmi još, izvoli. Drži čvršće. I još. Britney, to je već previše. Šta da radim sa ovim? Koliko više? Sad ću odleteti. Šta? Devojke, jeste odletele? Ne, izgleda da sam ipak preterala. Dobro, vidimo se u sljedećoj rundi. Ozbiljno? Tako mala flašica? Da, ja imam srednju flašu. Ne mogu da verujem. Da, ja sam dobila velike žele sa ukusom hubabube. Nevjerovatno. A Jane je dobila mrvicu. Baš smešno. Mike, ne diraj moj slatkiš. Sad ću ga pojesti. Sigurna sam da će biti jako dobar. Da, to je prelepo. I super je što se žele pretvara u žvaku. Mike, sad ti. Vrlo rado. Otvaram, a sada istiskam. Kako ukusno. Hoću još. To je fantastično. Oduševljen sam. Hoću da popijem celu flašu. Ne mogu da odolim. Da. Eto, iscedio sam sve do posljednje kapi. Hej, flaša mi se zalepila. Ups. Mike, šta si uradio? Tvoja lepljiva flaša mi se zalepila za kosu. Užas. Sad ću ti pomoći, čekaj. Jane, imam dve vesti. Dobro i lošu, otkinuo sam flašu, ali sa njom i tvoju kosu. Dobro je. Mike, ali ti si kriv za sve? Drugari, tako ste smešni. Sad ću napraviti balon, gledajte. Cool. Fukao je pašta. Bilo je zabavno. Britney, sad ti. Dobro, sad ću otvoriti flašu i iscediti žele. Jao, nešto neće. Hajde. Kako boli. Nemam dovoljno snage da ga iscedim. Ups, izvinjavam se. Došla mi je ideja. Sad ću pozvati helikopter.
Sigurno ću uspjeti da okrenem moju flašu. Čekam. O, evo ga. Šta treba podići? Bacite mi konopac, a vezat ću svoju flašu. Tako je. A sada možete da dižete. Wow, stvarno su je digli u nebo. A sada sipajte njen sadržaj u moje usta. O, da! To je jako ukusno. A znala sam da će mi se dopasti. Drugari, oduševljena sam. Super! Poludele. Aha. Šta? Tako malo pakovanje Pringles? Ozbiljno? A šta je kod vas? A meni se baš posrećilo. Ha, cool. Oho! Da, ja sam imala najviše sreće. Imam najveći Pringles. To je tako cool. Ali Jane počinje. Pa da, ja opet imam najmanje pakovanje, šta ću? Da vidimo. Samo jedan komad? Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Sad ću ga probati. Znate, to je svakako ukusno. Sad, Mike, hajde. O da. Otvaram, vadim i probam. O da, čokoladni čips je super. Prvi put ga jedem i to je zaista predobro. Svima preporučujem. I ja bih htjela da probam, ali majke Cicija neće mi dati. Imaš svoju porciju. Čekajte. Zaglavila mi se ruka. Šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Naravno, a možemo da ti odsečemo ruku? Ne, samo ne to. Okej, onda mi daj ruku, sad ću je osloboditi. Ja ću pomoći, Ups, drugari su pali, a meni je ostao čokoladni čips. Prelepo. Vrti mi se u glavi. Gdje je moj čips? Jane, kako si mogla? Koja si ti, drugarica? Britney, hajde, na tebe red. Da, hajde da vidimo. Jao, ne mogu da dohvatim. O, tačno. Samo ću okrenuti pakovanje da bi čips ispao. Wow, koliko čipsa. Ne mogu da verujem. Pogledajte, molim vas, ovaj komad. Veličine moje glave. O, da. I ukus je ekstra. Oduševljena sam. Poješću još jedan komad. Evo ga. Ideja. Treba mi velika čaša. Sad ću vam pokazati šta sam smislila. Dakle, izmrvit ću čips i sipati ga u čašu. Tako je, treba napuniti celu čašu. Super, odlično mi ide. A sada, najzanimljiviji deo. Treba sve istopiti. To će biti jako zabavno. Sklonite se. Koristit ću bacač plamena. O, kako moćno. Gotovo. Sad imam veliku čašu tople čokolade. Wow, cool. Da, znam. A sad je vreme da probam svoje piće. I izvadit ću svoje slamke naočare. Tako su zabavne. Konačno mogu probati svoju čokoladu. O, da. To je još bolje nego što sam mislila. Ne mogu da verujem. Izgleda super. Britney, daj nama malo. Ne može. Neću nikome dati. To je sve za mene. Jel vam jasno? Nisam znao da je Britney takva cicija. Nema veze. Jane i ja imamo nešto. Sad ćemo popiti njenu čokoladu dok ona ne vidi. O, Mike, to je tako ukusno. Obožavam čokoladu. Hej, a gdje je sva čokolada? Nije moguće da sam sve popila. Dakle su ovdje ove slamke? Šta? A vi ste mi ukrali čokoladu? Kako vas nije sramota? Ma dajte, to je smešno. Mogu li opet da budem prva? O ne, bojala sam se toga. Odvratno. Mike, otvori sad ti. Ne želim. Jao, i ja sam dobio brokoli, ali barem manje od tvog. Suzy, a kod tebe? Imala sam najviše sreće.
Kakva beba, poješće i ništa neće osjetiti. Bu! Mike, zašto me plašiš? Ne radi to više. Dobro, moram jesti. Vidi je kako jede. Sva se isprljala. Zašto se smete? Šta nije u redu? Mike, ti si sljedeći. Ne želim jesti to. Brokoli izgleda užasno. Fuj, odvratno. Ne mogu to jesti. Prijetno, uživaj. Zašto to radim? Ne mogu ni progutati. Toliko je odvratno. Dobro, žvači. Eto ti, nerviraš me. Jesi li me to udario brokolijem? Tako je. Pa, brokoli, sad ću te pojesti. Eto ti. Gotovo? Sada ti. Ne. Da. Jao, pa dobro, što brže, to će mi biti lakše. Samo ću ga progutati i neću osjetiti ukus. Fuj, gadno. Moram sve da pojedem. Sve ću pojesti, neću ostaviti ni mrvicu. To je posljednji zalogaj. Phoebe, wow. To je to, progutala sam. Dobro je. O ne, nešto nije u redu. Sva si zelena. Phoebe, šta si uradila? Odvratno. Suzy nije mogla da izdrži takav smrad. Ups. Jao, neću da jedem ljuti čips. Plaši me. Oh my god! Jao, samo pogledajte ovu jezivu kutiju. Aha. Očigledno će to biti posljednji čips koji ću pojesti u životu. Mamice, plašim se. To se ja plašim. Pogledajte moju porciju. Mandy, počni ti, molim te. Oh my god. Dobro. Sva sam se naježila. Jako se plašim. Dobro, mala porcija uopšte nije strašno. Kako ljudo. Prošlo je. Ajde, Jane, sad ti. Ne, ti si na redu. Ti. Jedi već. Dobro. Da mi ne bude tako strašno, poješću čips sa prijateljima. Da, emitovat ću. Ćao svima. Danas ću pojesti najljući čips na svetu. Pogledajte kako izgleda. Jeste spremni da vidite to? Onda počinjem. Jao, već mi gori jezik. Ali držim se, sve u redu. Da. Oh my god! Kako si hrabra. Drugari, zapratite ovaj kanal zbog Jane. O ne, sve u redu, da. Eto, sve sam pojela. Ajoj, ne mogu više. Ups, šta će sada biti? Ne mogu više da izdržim to. Treba mi hitno voda. Oh my god. Šta? Gde je voda? Ajoj. Staj mi samo jedno. Da, kakvo olakšanje. Jao, kako odvratno. Hoću da zaboravim na to. Završila sam. Dobro, čao svima. Ej, gde ćeš? Jedi svoj čips. Moraš pojesti ga. Hajde, 3, 2, 1, otvaraj. Mamice, jeste vidjeli to? Plašim se da zamislim šta će biti sa mnom kad ga pojedem. Hajde, Britney, verujemo u tebe. Hvala vam. Ali sumnjam da će mi to pomoći. Devojke, postaje mi jako ljuto. Hajde, možeš ti to, Britney? Još malo. Hajde. Evo ga, počinje. Sad će pući. Ne boj se, pomoći ćemo ti. Jel ti sad bolje? Da, kakvo olakšanje. Hvala vam, devojke, spasili ste me. Šta je to? Prvi put vidim. To je Grimace shake, bako. Mnogo je lep. Prvi put vidim takvu veličinu. A baka ima tako smešnu porciju. Ti počinješ? Dobro, da vidimo koliko je ukusan ovaj vaš koktel. Valjda ništa neobično. Jao, šta je to sa mnom? Grimace shake počinje da deluje. Ne, sve je već prošlo. Porcija je bila mala. Da, baš mi se sviđa ovaj ukus. Oduševljena sam. Ne treba mi slamka.
Ješću prstima. A nije lepo lizati prste. O, pogledajte, postala sam ljubičasta. Cool, Nikol, na tebe red, hajde. Imam ideju. Sklanjam poklopac i jedem šlag. O, da. Jao, kakav užas. Najviše na svijetu volim šlag, tako da sam počela od njega. A sad ću probati koktel. Prelepo. Jao, kako to radi? A ne mogu da verujem da je sve popila. Da, i to je bilo super. Jao. Jadna, jesi bolesna? A, sva je ljubičasta. O ne, Nikol je popila tako mnogo koktela da je pukla. A, treba je skupiti. Nikol, spasit ćemo te. Ne brini. A, bako, u pomoć. O, kakva mala čokolada. Kao da je za lutke. Neću se najesti. Ja imam srednju čokoladu. O, Mija, neverovatno. Da, nikad u životu nisam videla toliku čokoladu. Ja sam presrećna. A vi imate tako male. Mari, ti počinješ? Dobro. O, tačno, imam ideju. Pogledajte, imam kuhinju za lutke. Na njoj spremam sva jela za moje igračke. Dakle, sad ću sebi da napravim kakao. Prvo treba istopiti čokoladu u šerpi. Tako je. Dalje sve mešam da ne zagori. Odlično. A sad mi treba mleko. Također malo. Da, a bilo je u mom malom frižideru. Odlično. A sada vadim malu šoljicu i sipam u nju svoj kakao. O, miriše neverovatno ukusno. Jedva čekam da probam. Super. Wow, to je bilo ekstra. Šteta što sam tako brzo sve popila. Prestani da se smeješ, Mike. Hajde, jedi svoju čokoladu. To ću raditi sa zadovoljstvom. Poješću svu ovu čokoladu, neću ništa da izmišljam. O, da, super. To je to. Čokolade više nema, ali želim još. Ne diraj, to je moja čokolada. I imam ideju šta mogu da napravim od nje. Ja, odlično. Razlomila sam čokoladu na manje komade. Sad ću od toga napraviti čokoladnu kuću. Pogledajte kako je super ispalo. O, ma dajte, ne treba aplauza. A sada mogu da probam. Krov je prelep. Hoću još. Ne mogu da se zaustavim, to je predobro. Mija, hoćeš li dati nama sasvim malo? Dobro, možete jesti zajedno sa mnom. Nije mi žao. O, baš ti hvala. Izgleda da je ovog puta najmanju porciju dobila Britney. A Jane ima srednji aparat sa žvakama i ona je veoma srećna zbog toga. Da, devojke, najviše sreće imala Vicky. Ona ima najveći aparat na svetu, to je neverovatno. A Britney je dobila najmanji aparat, ali ona uopšte nije tužna. Ne, nisam, jer ja jako volim žvakice. O, jedva čekam da probam. Dobila sam žutu. O, kako slatko. A baš mi se sviđa. Hoću da dobijem još. O, a sad sam dobila plavu. Super. I nju ću da pojedem. Pa da, sipat ću odmah sve. Je li to sve? Pa dobro. Poješću sve odjednom. Pitam se, a koliki će ispasti balon? Sad ću proveriti. Gledajte pažljivo. Ups, izvinite, slučajno sam. Žao mi je, sad ću sve obrisati. Da, eto. Ajoj, dobro, na redu je Jane. Njen aparat je mnogo veći. Ali izgleda da Jane ima neki problem. Mislim da moraš ubaciti novčić da bi dobila žvaku. Prijateljice ne znaju kako da joj pomognu. Izgleda da se sprema duel. Hajde, Jane, napred. Verujemo u tebe. Da, ja ne sumnjam da ću pobediti ovaj aparat. Imam Hulkove ruke. Kija! Oh my god. Oho, napravila si ruku u stolu. Ups. I sve se razbilo i proslo na pod. Sad nećeš moći da ih probaš. Ajoj, kakav sam boksuz. Ne
Nemoj da plačeš, sad je moj red. Šta da radim sa svojim aparatom? O, smislila sam nešto. O, bravo, to je odlična ideja. Ne, neću ti ništa dati. Ovo je sve za mene. Ja obožavam žvake i planiram da pojedem sve do kraja. O, da. Jesi videla to? O, prelepo. To je najbolji dan u mom životu. A vreme je da napravim veliki balon. Oho, ali mislim da preteruješ, Viki, dosta. O ne, gde ćeš? A šta da radimo? Nemam pojma. Pa dobro, prijetan let. Izgleda da su sada sve njene žvake naše. Hajde, navali, Jane. Ups, balon je pukao. Padam. Jane, da li ti čuješ to? O ne, pazi se! Juj, moja glava! Žvakica, super! Sve ću pojesti! Wow, to je šećerni kolač sa srcem. I u setu igla da bi se srce iseklo. Wow, Britney ima još veći kolač sa kvadratićem. Zanimljivo. A Nicole je opet dobila najveću porciju. Ovaj kolač je veći od tvoje glave. Svi su šokirani. Ali Monika počinje. Uzet ću iglu. O, tako je oštra. Odgovara mi. Pokušat ću da isečem srce. Uspeću. Hajde još malo. Da, uspela sam. O ne, srce se slomilo. I šta će biti sa mnom? A ne! O, torta u lice, to je bilo moćno. Monika, kako si? Sada barem znamo šta će biti ako kolač pukne. Britney, sad ti? Ja? Okej, sad ću. Imam lifehack. Polizat ću kolač da bi postao tanji. Da, o ne, razbio se u mojim rukama. I šta sad? Ne, molim vas. O, za Britney su pripremili veliku čašu sa jajima. To je moćno. Dobro, šta ima peškir? Dakle, ostale samo Nicole. Hajde, draga, možeš ti to? Okej. Ja imam tako veliki kolač da je bolje koristiti ne iglu nego testeru. Da, sa njom će biti mnogo brže. Uspeću. Hajde. Još malo. Gotovo. Krug nije teško iseći. Devojke, gledajte, uspela sam. Ne možeš samo otići. Ćao. Ne, sad ću dobiti kaznu. Čekajte, to je greška. Nemojte. Monika, šta si uradila? Baš si bezobrazna. Ali to izgleda zabavno. To nije smešno. Jeste. Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to nije fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će to sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nicole ima ogromnu porciju Skittles. Da, baš mi se posrećilo. Još nikad nisam videla toliko bombona. Ali Britney počinje. Okej, sad ću da probam. Kako da pojedem to? O, ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. Već mi je poraslo drvo. To je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro. Cool, baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. Bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačno jede i ja bih probala to. O, Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. O, kako brzo nestalo. Šteta. Lepo izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super. Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku.
Da, super! O, šta se sa mnom dešava? Postala sam roze. Kako super! Želim još. Koju boju izabrati? Tačno! Da, probat ću plave bombone. Ukusno! Yes! Pa šta? Da, uspelo je! Sad imam plavo odelo. Super! Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super! Wow, Monika, tako si lepa. I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nikol. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nikol, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nikol, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš me briga, poješću da se sama. O, da, kako ukusno. Što je to tamo? Nešto sjaji na dnu. Ja sam li postala klon? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cicija.